Direktore, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Sve dobro. Najpre, hvala vam što ste izašli sa posla. U grdnim se poslovima, tako kažem, vidimo i po informacijama. Da kažemo Piroćancima, stižu brojna pitanja, šta sad ponovo kopaju kej? Vi i ja smo razgovarali telefonom i dali jednu informaciju, ali nikada nije zgoreg reći šta se događa i da kažemo, videli smo dokle se stiglo, dobro se radi. Da, da, svakako, svi znamo da je kej ponos Pirota. Da. I kad se dešavaju ovakvi radovi, normalno je da se pitamo šta je i kako je. Radovi se izvode za potrebe Tigar Tiresa, zbog povećanja sigurnosti u napajanju i zbog povećanja kapaciteta. Radovi će biti završeni do kraja meseca, tako i očekujemo, i sve ovo što sada vidite, što malo možda i smeta, vratit će se na staro i ozelenit će se opet deo i neće biti nikakvih problema. Dakle, za njihove potrebe potreban poseban vod, da to prevedemo po naški, da tako kažem. Tako je, svakako. Mi smo već jednom na ovoj deonici polagali pre nekoliko godina kablovski vod. U tom trenutku nije bila namera da se povećavaju kapaciteti u Tigru. Umeđu vremenu se na sreću to desilo i razlog tome je i izgradnja ovog još jednog kablovskog voda za napajanje kompletnog Tigra, uključujući i nove fabrike, i zbog povećanja sigurnosti u napajanju. Znate i sami kakvom se ovaj tehnologijom bavi Tigar, da nije dozvoljeno, odnosno da bilo kakav prekid malo duži stvara probleme. Investiciju kompletno je finansirao Tigar, a mi izvodimo radove, odnosno naši izvođači radova za te potrebe. Vi ja smo razgovarali prvi put telefonom kada je bilo stotinak metara iskopano tamo dok su bili još kod vaše trafostanice. E sad da kažemo odakle dokle ide vod i otprilike koliko će to kilometara biti, brat bratu, bez 4-5 nije? Da, deonica je ukupna 5 kilometara. Napojna trafostanica je na putu za izvor, odatle se kreće. Znači, to je trafostanica? To je trafostanica 110-35 kilovolti sa nazivom Piro 2. Odakle može ovakva snaga struje? Jeste, odakle se napaja i ovakvim kablovskim vodom naponskog nivoa 35.000 volti, 35 kilovolti se vodi do trafostanica koje u okviru Tigra postoje dve i još jedna treća. Tigar se do sada napajao i preko druge trafostanice koja je na našem području 110 na 35 Pirot 1. Odavde je sa drugog pravca napajanje Tigra, ono što sam rekao, što je vrlo važno, znači zbog sigurnosti u napajanju. Dužina je, ponavljam, 5 km. Radovi su malo duže trajali u delu pored puta za selo Izvor, zbog toga što se tu radi betonski kanal zbog sigurnosti i eventualno nekih budućih radova u narednom periodu. To iz tih razloga se malo duže tamo radi, da se kompletan taj betonski kanal sredi i očekujemo stvarno da će do kraja meseca kompletni radovi biti završeni. Neka da Bog da otvaramo nove fabrike i neka se kopaju kanale. Tako je. I mi smo za to da se, znači, otvaraju nova radna mesta i da se bilo šta radi, a ovako vi ste tu da reagujete. Ćemo sređivati i neće biti nikakvih problema. Ko izvodi radove? Radove izvodi firma koja je na tenderu dobila, firma je iz Smedereva, tako da oni izvode te radove i za sada smo mi zadovoljni. Moram da kažem, ja uveče šetam, pre neko veče sam napravio te neke noćne snimke, da tako kažem, bio je mraka, oni su radili. Pa da, znate kako to ide, mislim, rokovi čine svoje i oni moraju da poštuju te rokove, zato i rade i prepodne i popodne, vikendom, da bismo što pre završili ovaj posao.